Danas idemo malo da probamo klena. Ova kišica se ne šali. Ako. Samo neka pada. Nije mi lako da snimam i da vozim. Idemo malo da se ispešačimo, da se nadišemo vazduha. Tako, zgazi na moju nogu i tu čekaj, tako. Budi dobra, inače odnećete voda. Evo ga, vidim ga, ogroman je. Som je ogroman. Evo mu ga rep, tamo mu je glava. Evo ga, evo su brkovi. Opet će da me ujede, znam sigurno, ali šta ću? Ne! Joj! Evo šta mi radi ovo kuće, evo šta mi radi. Stvarno moram da stignem do kuće pre mraka. Joj! Dobra riba bila, dobra riba. Ovo je taman za Micku. Imam poslasticu za tebe. Da, bio sam prvi. Dobio sam lepe poklone. Na ovaj motor jesmo malo zaboravili. Stavio sam te dve zadnje, stavio sam blatobran, stavio sam nov far. Prelepo. Ajde da ga slikamo. Čorka moja. Leti, uglavnom ovako, sačekamo novi dan. Zora je. Još nema 5 sati. I polako svanjava. Gume na Kanamu smo zamijenili. Nove gume, a stigao sam i da ih probam. Evo kako je ona meka. Stani Zoki. Mnogo se lakše upravlja, mnogo je udobniji. Mnogo je lakše na volanu. Bagi je mnogo tiši, a sada ću to i da vam pokažem. Sada ću da probam to da vam pokažem. Koliko su ove stare gume bile u stvari bučne. Evo, to je stara guma, ona je jako tvrda. Ima tu nekog krampona, nije da nema. I to nije čak ni mali krampon. Ali evo kako se ona čula po putu. To je to, toliko ima ružan zvuk i pri nekom najmanjem okretanju točka. A pri većim brzinama traji taka. Volan je jako drhtao na bagiju, a sada toga nema, na primjer. Mnogo je tačniji. I stvarno moram što pre da sakupim novac i da zamenim i zadnje gume. Inače, ovih dana su strašne vrućine. Trenutna temperatura je 21 stepen. U evo 5 sati i 2 minuta. A za danas je najavljeno do 37 stepeni. Sve što uspijem da odradim, a da mi nije teško, je u ovim jutarnjim časovima. Svakog dana naporno radim, a po ovim vrućinama jako je teško da se radi. Već posle 10 sati temperature su nepodnošljive. Ono što uradimo, da kažem slatko, to je od ovih 4:30 kada počne da svanjava pa do tih nekih 10 sati. Ali svaki dan kada završimo sa obavezama, spakujemo se i idemo na reku. Nekad ih povedem svo troje, nekad povedem samo jedno. Idemo, pecamo, kupamo se, gnjurimo, hvatamo ribu. Za sada još nije počelo neko ozbiljno hvatanje ribe, jer i vode su jako tople. I vode umeju da dostignu temperaturu i do blizu 30 stepeni po ovim vrućinama. Tako da ni riba ne može da jede, niko ne može da jede po tim vrućinama. Čak i psi sada slabo jedu. Živko i Milica su lepo spustili kilažu, a ova gospođa ne prestaje da se goji. Ali nismo mi tu danas zbog ovih guma. Kod nas ima nešto novo u garaži, a sada ću to da vam pokažem. Džoki. Juče smo baš kupili nešto novo. Juče popodne sam to dovezao kući, a to je upravo ovaj motor. Nešto što puno volim. KTM XC 300.
2023. godina. Motor nije najbolje očuvan, ali nije loš. Nisu stigli valjda za te 2 godine mnogo ni da ga ubiju. Nije pažen. Nije. Ti šrafovi fale, vožen je tako. Far nema. Sat nema. Ali bitno da ima brzi start. Otprilike da je taj motor vožen samo po stasi. Motor jeste opran, motor jeste čist, ali podmazan svakako nije. Još malo i taj lanac bi mogao da ide u kantu. Jel si ti slažeš sa mnom, Zorice? Ali ovaj motor ima nešto što mi se jako svidelo, a to je ovaj auspuh. Motor nije ubiven, jer otprilike da je vožen po stazi. Ta staza je izgleda uspjela da ga sačuva. Ali onaj koga je održavao ne deluje mi da se nešto puno brinuo za njega. Sada ću da vidim. Wow, evo. Lepo sam rekao. On je samo opran, iz polja izgleda lepo. Jel vidiš ti ovo, Zorice? A? A dobro, viđali smo i gore šta da se radi. To odmah mora da ide napolje. A evo kako je taj filter i postavljen. On je samo nabačen. Uopšte nije stavljen na svoje mjesto. Čak mi izgleda kao da ovo i nije filter od ovog motora. Svakako, ovaj motor nije u nekom tako lošem stanju. Nema nekih strašnih luftova. Sve što treba da uradim da bi mogao da ga vozim je da ga lepo pregledam, podmažem. Da bi mogao da ga vozim i da ne razmišljam, moram odmah da zamenim ulje u menjaču, da zamenim gorivo koje se u njemu nalazi, da provjerim tečnost u hladnjaku i ono što je kod mene stvarno obavezno, to je da zamenim ulje koje ovaj motor koristi za mešavinu. Da ne bi razmišljao šta je neko drugi sipao u njega, najbolje je da to ulje lepo izvadim i da sipam ono što ja koristim, da ne bi imao problema i da ne bi uopšte morao da razmišljam o tome i da brinem. Sada ću raditi samo te osnovne stvari, pregledat ću ga lepo još jednom, zameniti to ulje, zameniti i gorivo u njemu, dobro ću ga podmazati i mogu da ga vozim. A onda ću da vidim jedno po jedno šta treba da naručim i dodam ili zamenim na ovom motoru. Za one uslove u kome ja trebam da vozim ovaj motor, moram obavezno da nabavim ventilator za hladnjak. To ću da naručim odmah. Dakle, taj ventilator za hladnjak, nalepnice, far i sat. To moram odmah da stavim na spisak i odmah da naručim. A ostalo, jedno po jedno, kako šta bude potrebno, radit ćemo i menjat ćemo. Sada je samo bitno da ga ja osposobim za vožnju, da mogu da vozim i uživam u ovom motoru, da ne razmišljam. Kao što uživam u ljubavi koju delim sa Zoricom i koju ona deli sa mnom. Jel' tako, Zorka? Ajde da se bacimo na posao, da uradimo nešto korisno ovog jutra, dok ne izađe sunce i dok se temperature ne popnu toliko visoko da više nećemo uživati u radu. I da ćemo jedva čekati da pobegnemo sa sunca. Ajde, pokret! Šta je ovo? M8, jel? Iako ovih dana svakodnevno pecamo. Štap ne gasimo. Ali nemamo nekog uspjeha. Kao što sam rekao, vrućine su prevelike i reka je jako topla. Tako da i ribu mrzi da ustane i da izađe da se hrani. Evo je Zorica, već je počela da se svađa sa Bajle. Ovo nisu šrafovi za ovo, naravno. Tu idemo šrafove sa konusnom glavom i to ćemo naravno da zamenimo za one prave. Ali za sada imamo ove i oni će da završe posao. Gde si, cvrčko?
Jesi ti cvrčko? Joj, pusta Zorica. Ona samo da je gleda čovjek i da se smije. Gorivo, ne znam koje je bilo u ovom motoru, tako da stavit ćemo novo. Pošto ne znam koje je gorivo sipano, a ne volim da razmišljam o tome, tu ćemo sipati novu stotku, a ovo ćemo izvaditi i nećemo ga prositi, naravno. Biće to dobro za Tomasa. Njemu ništa ne fali. Zoksa. Rezervoar sam ispraznio na minimum. Sada prelazimo na ulje. Evo kako je to lepo oprano samo s polja. Ova proljaština ovdje je jako opasna. Svaka ova najmanja grumuljica može da zapuši te kanale za dovod ulja, za pravljenje mešavine. Evo ovdje se vidi i sam početak rezervara za ulje da je prljav. Evo, uopšte mi se ne sviđa boja ovog ulja. Ja ne znam koje ulje ima ove boje, osim prerađeno. Crno da crnje ne može biti. Ovdje se vidi neka druga prljaština i ovo kako je kao malo vodeno. Moram stvarno dobro oprati ovaj rezervoar za ulje, iscediti i zadnju kap ovog ulja. Evo kakva je zaista boja tog ulja i koliko je ono vodeno. Koliko neće da se razdvoji kap i kako ide. Baš kao voda. Ovo mi se nikako ne sviđa. Nisam mogao da nađem bolji način, a da budem siguran da ću iscediti posljednju kap. Ovako ću sada lako naprskati sprejom i oprati vrh rezervara. Jel' tako, Zorka? Evo iskoristit ću dok mi je motor okrenut ovako naopako da operem i kućište filtera. Inače je jako bilo prljavo, sada će se sve cediti napolje. Juče sam kupio ovaj motor. Uveče sam ga doterao i samo sam ga probao tu niz ulicu uz ulicu 2 minuta. Sada sam odradio stvarno detaljan pregled i uradio sam neki taj, da kažem, prvi, najnužniji servis. Osposobio sam ga da mogu sigurno da ga vozim, da ne razmišljam da će nešto biti zbog neke gluposti, da kažem, zbog lošeg ulja, lošeg goriva, nedostatka vode u sistemu ili lošeg ulja u menjaču. Ne mogu sada da ga upalim jer mislio sam da imam ulje za taj menjač, ali ne. Ispraznio sam ulje i morat ću posle da svratim, da kupim, da dolijem to ulje i onda mogu da ga upalim. 7:05 je, a ja u 7:30 moram da krenem na posao. Sada ću samo brzinski da preštelujem ogibljenje na klikove kako mislim da meni odgovara, a po KTM-ovoj knjizi naravno, a Sak će morati da sačeka pomoć. To ne mogu da uradim precizno sam, moram da zamolim nekog da mi pomogne
da meri visinu kako bi to uradio precizno. Štelujemo gibljenje na klikove samo i idem da se preslačim i kupam. Za 25 minuta moram da krenem na posao. Pa se vidimo za par dana kada mi stigne ventilator za hladnjak, nove nalepnice, far, sat. Taj sat nisam siguran da ću uspjeti brzo da nabavim, a ove druge stavke koje sam pomenuo mislim da će mi stići stvarno brzo. Vidimo se za par dana. Zorka! Upravo sam došao sa posla. Sve što sam stigao da uradim, to je da se presvučem i sprejim za akciju. Kiša je pala, ali 5 minuta nakon što je pala kiša, pogledajte nebo. Kiša je pobegla tamo, sunce je ostalo ovdje. Pre 5 dana sam bio na pecanju i to ću sada posebno da govorim o tom pecanju. Pošto sam potopio čizme, oprao sam ih. Tamo su se osušile, ali zaboravio sam ih ovdje. Trebalo je još danas malo da se sunče. I sada su mokre i unutra verovatno ima 2-3 santima vode. O čemu se zapravo radi? Pre 5 dana otišao sam na pecanje sa 2 drugara. Gazili smo niz Ibar i išli lepo. Pecali smo neke sitne klenove. Voda je vrela, temperature su nenormalne i riba još nije počela da radi. Pita mene drugar, jel ti stvarno možeš da uhvatiš ribu na ruke? Kažem da, naravno. Rekao, ko ćeš sada da ti uhvatim? Tu je bilo granje iza nas. Kaže ovaj što pita, ako ti sada uhvatiš ribu, ja vodim na večeru. Idemo sa pecanja pravo na klopu. Uđem ja u granje, spustim ruku spustim pravo na leđa ogromnom somu. Naravno nisam to očekivao i nisam uspio da ga obuzdam. Som mi pobegne, ali zavuče se duboko u čkalju. Ja uspem nekako da ga nađem ponovo, pap, uhvatim ga, on mene za ruku. Oni ne veruju čemu se radi. Ja kako izvadim krvavu ruku, oni pun gas. Beže što dalje kao da je krokodil pod vrbom. Ja ponovo probam, oni naravno telefone da snimaju. Ponovo me dobro izujeda, malo se više borim sa njim, ali ne mogu mu ništa. Preveliki. Sada baš hoću da idem na to mjesto i da vam pokažem gdje se to sve kako odigralo. To ću vam detaljno pokazati, ali iskreno da vam kažem, ja mislim da će me on sačekati tamo. Tako da, baš imam želju da to snimim lepo, da vam pokažem kako izgleda kada hvatam ribu na ruke i da vam pokažem da može i velika riba da se uhvati. Teško. U većini slučajeva ne uspijem da izvadim kada je velika na ruke, jer ona je tu odmorna. Ali mislim da ću ga zateći tamo i probat ću da ga lepo snimim. Što se KTM-a tiče, za sada mi je stigao samo ventilator. Očekujem ovih dana da stignu nalepnice, sat, šta beše ono još treba, far. Dalje sam zaboravio, inače on je tu, parkiram pored kuće, sa njim ću sada i da idem na pecanje. Idemo tu par kilometara uz reku, čim izađemo iz grada, stajem i pecam. To je to mjesto inače gdje je taj som, gdje se on nalazi. Neću da vam otkrivam sve detalje, ali dalju priču o tom somu pričamo na reci, a sada pogledajte kako je to bilo tog dana kada sam dobio batine od soma. Šta kažeš? Šta neće da ti veruju? Da ti ujao som. Ko tigar. Jeli, dana, pa šta ima ovdje lav ispod vrbe? Gdje sam te doveo, bato moj? 3 put, bato, pa ja sam uporan dečko. Evo ovako. Ej, mogu bi malo da roniš, po viru. Dok drugari pecaju na štap, tu riba leži. I probao sam ga na ruke, ali ne može. Ipak je veći od mene.
Ipak je veći od mene Isto smrdi ovaj muž. i ne mogu mu ništa. 3 put sam ga držao, 2 put me je ujeo. Evo, prst i evo deo šake. I tu je ta sila ostala. U tom granju. Tu sam se zavlačio dobrih 10 minuta, ali ništa mu nisam mogao. I na kraju tu je i ostao. Jeli, momci, ne verujete, a? A ti, druže, što si vidio svojim očima, znaš šta si obećao? Dobro. Kiša ponovo, evo nešto pokušava da pada, ali mislim da od toga nema ništa. Svakako, ja i Mica sada sedamo na KTM-a, pa ako pokisnemo, ali ja sam sada slobodan. Inače, evo da vidimo tačno koliko ima. 5 sati. Danas se ne nadam nekom ulovu, može da bude da se desi da upecamo nešto jer je pao dobar pljusak, ali ne mora uopšte da znači jer ovo mesto je 5, 6, 7, 8 km od naše kuće, možda tamo i nije pala kiša, ali ako je pala može da se desi da upecamo nešto, a može da se desi da ne upecamo ništa. Svakako, ozbiljnija neka pecanja ostavljamo za kasnije, voda mora malo da zahladni da bi riba počela da jede. Danas idemo malo da probamo klena, idemo da povedemo Milicu da se istrči, da juri pacove, žabe i zmije po obali, a ja da vam pokažem soma. Nadam se da nas čeka tamo. Ajde Micka, pokret, hvataj štapove i idemo. Za malo da zaboravim da se obujem. Pošto su čizme mokre, moramo da nosimo plitku obuću. Svakako planiram i da se kupam. Tako da, odlično će mi ovo biti sada. Idemo, srećo, idemo. Ova kišica se ne šali, ako. Samo neka pada. Što bolje pada, riba će bolje da radi. To su naši stari drugari. Nije mi lako da snimam i da vozim, jer sve sada idemo kroz kukuruze, idemo kroz livade, kroz trave, kroz brzine. Provlačimo se između velikih stabala pored reke, tako da morat ću da ostavim kameru, pa ćemo da nastavimo da snimamo kada parkiramo motor. Ajde Micka, ajde, dođi. KTM smo morali da ostavimo pre visećeg mosta. Sada idemo uz reku, nekih do 2 km, mislim da nema više. Idemo polako, put nam je lep, idemo malo da se ispešačimo, da se nadišemo vazduha i onda krećemo se pecati. Ovdje kiša, verujem da nije ni pala. Malo sam pokisao na motoru, pušta na tragu od fazana.
Micka ga pušta samo kada stigne fazana. Na trag ne pušta. To mi se ne sviđa. Ali, mlada je. Da, danas joj je rođendan. Danas je napunila godinu dana. To sam se sjetio baš kada sam prelazio most. Čim sam prešao most, pošto sam tada snimao nju, uzeo sam telefon i pogledao koji je datum. I da, danas je Mickin prvi rođendan. Šta se ovo sad pomrsilo? Pa gdje sam sve prošao sa ovim motorom i ne pomrsilo se? I ceo sam se izgrebao i po licu i po vratu. Išao sam kroz kukuruze, išao sam kroz baš gusto granje. Bukvalno sam ovako prolazio, kao što je ovaj putić ovdje. Micka, stigli smo na vodu, idemo da izađemo i krećemo od sredine brzaka, spuštamo se dole. Onoliko koliko smo došli pešaka. Toliko ćemo da se spustimo dole. Tamo nas čeka motor. Evo ovako. Prvo krećemo sa Srećkom. Evo ga ovdje. I jedan zaleđeni Tuborg. Gladna si, a? I ona je puno puta bila sa mnom i na pecanju. I kada idem da hvatam na ruke, već zna o čemu se radi i željno čeka da uhvatim ribu i da dobije svoju poslasticu. Ajde ovdje, vrati se, vidiš da ne možeš dalje. Dođi ovdje, dođi. Bravo, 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 bravo. Tako, zgazi na moju nogu i tu čekaj, tako. Potkoči se na mene. Tako, bravo. I čekaj tu. Op. Evo, prvo pa muško, ovo vrbu, pade, dobro. Budi dobra, inače odneće te voda. Au, druže, ti si opasan. Ali mi smo prijateljski nastrojeni. Nećeš ti ništa nama, nećemo mi ništa tebi. Još dve vrbe i to je mjesto gdje nas som čeka. Ajde macane, teraj ribu otud ovamo. Uđi malo u vodu. Imam sreću što je Micka sa mnom. I da prepliva, prvo će mi Micku da pojuri. Umrsi se pače. Evo kako lišće počinje, a tek je polovina avgusta. Počeo sam da mrsim. Opa, nećeš valjda da preplivaš vamo? Nemoj, molim te. Au, au, au. Ep! Micka, dođi kod mene sad. Ovaj nije za šalu. Kako tako ljudi puste ovoliko kuće? Dođi Micka, dođi. Evo, sad moram još i sa njim da se bijem. Malo mi je problema. Gde god se pokrenem, sad moram i s tobom. Beži, hop, nazad, hop, nazad. Vidi pa se udavio ako možeš, još da skačem da te spašavam sad. Tako, dobar si ti, dobar. Dovoljno me som izujedao. Sad još kane korso da me izujeda. A sad će opet som da me izujeda. Za 2 žbuna. Šta mene sve neće da snađe. Evo popijemo jedno pivo da se osvežimo, pa ćemo da nastavimo dalje. Dobar si, dobar. Ali sreća tvoja što si dobar. Jesi ti opasan. Ali nisi svestan koliko sam ja opasan. Micka, tebi sam spasao život, a mene sam spasao vjerovatno
par ugriza. Ajde. Idemo da nađemo soma. To je ova vrba. Samo da ostavim štap. Ovdje je baš mulj dobar. Opa, evo koliko se tone tu. Evo kad sam već ovdje, probat ću ovdje da zavučem ruke. Da vidim da li ovdje ima nečega. Opa, učinilo mi se nešto sam dohvatio, ali sada je kasno za to. Evo ga jedan, izađe. Ček da vidim da li mogu da ga vratim unutra. Ode. Jedan je izašao odavde, evo da se poznaje mulja, sad ćemo da vidimo da li nije neki još ostao tu. Nije. Micka, pokušavamo nemoguću misiju. Evo ovako, isto sam ovako, pecao sam sa još 2 drugara. I tu su me nešto pitali kako to hvatam na ruke, rekao hoće da vam pokažem, hajde. Kažu plaćaju večera ako hvatim ribu. Ja probam isto ovako prvo ovdje, nema ništa. Zatim dođem do ovdje. Dođem do ovdje. I baš ovdje spustim ruku. I on je tu ležao. A sada neću da spustim ruku zato što hoću prvo da spustim telefon. Ali sam zamutio. Ja spustim ruku ovdje kad on ljuljnu vrbu i pobegne tamo. Ali sad ćemo to da probamo malo drugačije. Da danas budemo malo pametniji. A i da probam da to pokažem i vama. Evo ako ćemo. Video zapis. Blic obavezan. Hajde da vidimo šta se to krije u tom drveću, u tom granju, u tim dubinama. Ali sad sam zamutio vodu, pa je malo teže. Hajde da pogledamo i prelazim tamo u glavni deo. Da, zamutio sam vodu. Ne može tu sada ništa da se vidi. Ali isto ovdje sam, opa, treba proći od ovdje. Ispade šešire, ovdje sam izgubio naočar. Možda ih sada i naći. Baš ovdje me je on izujedao. Tu. Sada ću da probam. Da vidim. Šta je to bilo tu toliko. Ajmo kamerica. Moram da držim telefon jako. Da ne ostanem bez njega. Blic upaljen. Idemo. 3, 4 sada. Evo ga. Evo ga, vidim ga. Ogroman je. Ogroman je, leži tu i dalje. Evo mu ga rep ovdje. Evo mu ga rep. Samo ću probam da ga ne diram. Probat ću da ga ne diram. Ogroman je. Evo mu ga rep. Som je ogroman. Ovo nije mala stvar, hoću da ovo lepo snimim, moram da proverim bateriju u kameri. Neće on nigdje da pobegne, čeka od mene tu. Bateriju sam zamijenio, evo koliko sam zbunjen, koliko sam pod tremom. Ja živim za ove ovakve trenutke. Samo ne mogu... Milice, nemoj da si prišla. Nemoj da si prišla. Beži tamo. Malo pre kad sam upecao ribu, kad te zovem da dođeš, ti nećeš da dođeš. Evo ga, gledam mu rep. Gledam mu rep, samo ne znam, mogu da ga vežem. Mogu da ga zakačem udicom, ali nije to. Ja hoću da ga uhvatim i da ga pustim.
Moram da ga zgrabim nekako, žao mi je što sam sad sam, nemam kome da dam ovo da me snima, ni kome da... Evo mu ga rep, tamo mu je glava. On odatle u suštini nema gdje da mi pobegne. Nek me ujede još 100 puta, nek mi prst otkine, ja ga hvatam. Micka, jel smo ja i ti terijer ili nismo? Sad ćemo da vidimo čija baba vozi ukradeni mountain bike na zadnjem točku. Ajde da probam samo još jednom da izvadim telefon da mu snimim glavu. Da bi to imao lepo dokumentovano. Da pokažem to, da i vama to bude zanimljivo isto. Ne samo meni. Evo ga, evo su brkovi. Čekaj tamo. Sad je sve na meni, da li ću da ga uhvatim ili ne. Jel smo terijer ili nismo? Ajde da probamo. Joj, da li mi je upaljena kamera, valjda jeste. Čekaj tu. I to moram da provjerim još jednom. Jeste. Idemo. Čekaj, Micka, opet će da me ujede, znam sigurno, ali šta ću? Ne! Joj, beži tamo! U milice! Ovdje žurbe nema, sad moram da sačekam da se ovo smiri. Evo šta mi radi ovo kuće, I imam jednu ideju, stavit ću majicu oko ruke, pa neka me ujede. Tako. Ne mogu da mu vidim rep, ali mnogo je bolje da sačekam, pa na sigurno da idem. Ovo je inače stvarno onako lepa riba za ovu reku i za ovo područje. Ništa, idemo u akciju da krenemo, pa kako bude. On nek ujeda, ja ću da držim, ali ja kakav sam baksu, sad će da okrene glavu ovom pa će mu ujede za levu ruku. Nema veze. Evo ga, tu je, dobro je. Ne može onda ujede koliko ja mogu da trpim. Tu je, znači idemo polako. Jedna ruka, druga ruka, ajmo. Opa, pomerio mi se. Pipnuo sam ga i pomerio mi se, otišao je dublje tamo. Joj, da li moguće? Ne mogu sad da ga vidim uopšte. To su tu ogromni kanali, ogromne rupe. Ali uhvatit ću ga ja. Bruka i sramota. Veliko razočarenje. Ali moram da se čekam još malo. Da vidim da se izbistri voda, da probam ponovo da snijim. Sad ne mogu da ga napipam. To je tamo duboko koliko hoćeš. Sam sam. Nije pametno da gnjurim, da se zavlačim. To je veliko granje. A volio bi samo da ga izvadim.
da ga izmerim. Da vidim sa kim sam se rvao. Da vidim ko je to mene ujeo. Ništa drugo. I Milica je kriva za sve. Ona je ovo pokvarila. Do sad bi bio na obali. Mislim da se nije vratio i da nije izašao, da je tu ostao negdje sam. Probat ću ponovo da ga osvetlim, da mogu da ga vidim gdje je, šta je, kako je. Samo da ga izvadim, da ga snimim, da ga slikam, pa da ga vratim. I ova Milica mi muke zadade više. Izgleda da više nije tu. Hajde da ga potražimo okolo još malo da vidimo, ali nema ga. A za sve ovo kriva Milica. Samo da mi ona nije bupila onda i ne bi me poremetila. I ja bi njega našao, uhvatio bi ga. Evo, pa gdje ovo ode sad? Cicka, ostado smo bez soma ovaj put. Biće sljedeći put. Ali njega bi svakako vratili u vodu. Tako da, tebi se isto hvata. Uhvatili ga, ne uhvatili ga, ti ostade gladno. Ali meni nije isto. Mene je mnogo kopka da ga uhvatim. Moram da ga uhvatim, kapiraš? To je jače od mene. Nažalost, ovog puta stvarno moram da odustanem. Nisam neko ko se predaje, ali evo, ovdje sam iz dan gubio 40 minuta. Već se smrka. Tu je on, nema gdje drugo. Ali vidjeli ste telefonom ono što sam snimio, koliko tu ima kanala, koliko tu ima rupa. To tamo može biti i 2-3 metra ispod ovog korena vrbe duboko. Može biti i dole rupa koja je dublja i niža od nivoa ovdje gdje sam ja. Sve što mi je stalo da ga izvadim, izmerim i slikam se sa njim. Na ruke sam hvatao stvarno krupne primjerke. Mnogo veliki primjerci su mi odlazili, ti najveći pobjegnu. Ovdje on je svež, spreman za napad, hladan je, mrdnuo nije danima, tu boravi. Vidjeli ste na snimcima kako male ribe plivaju oko njega. On tu jednostavno samo otvori usta, zine, sačeka da ribica prođe, kraj, zaklopi usta i ne mora da mrdne, ne mora nikada da izađe odavde. I on ovdje može da poraste toliko koliko da može da stane samo u rupu. Idemo da pecamo još malo, upecali smo neki klenčić, ali sad samo mi ovaj som u glavi. Nije ni jedini koji mi je pobjegao, ona je tu na vodi, a ja sam na njenom terenu u vodi. Nisam ja na suvom i da je ona na suvom, to ne bi imalo problema. Ovdje, ona iako je lakša 5 puta od mene, jača je. Ne volim to da kažem, da je neko jači od mene, ali to je realno. Idemo dalje, da pecamo dok ne padne mrak, pa da vidimo, ako nešto uhvatimo, još uhvatimo. A ovu Milicu, Micka, javno ti obećavam da više neću da te vodim. Šalim se, Mila, naravno. Šalim se. Sada moram bez majice, majica je mokra, ali naočare nisu. Idemo dalje. Radi svoj posao na svojoj teritoriji, pusti ti nas. Mi tebe ne ugrožavamo. Opa! Daj da motam ja ovo da te ne zakačim. Stvarno mi nisi potreban ovdje.
Neka! Up! Tako, bravo. Cicka, jesi došla da me obiđeš? Ajde da promenimo malo. Da probamo Aleksa. Osim što zakačem po neki kamen, po neku granu i po neki list, drugih rezultata nema. Micka, tu si srećo, ajde polako. Opa. Ajde, ajde srećo. Bravo lutko moja. Može jedan poljubac? Ajde. Može, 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 može. Bravo. Prvo srećo moja. Svuda ovde, po ovim trskama isto ima ribe. Tu sigurno ima dobrih klenova, zavučenih unutra. Nego, sada mi je već malo i hladno, da se kvasim ponovo. Tako da, drugi put ću hvatiti. A nemam ni volju sad ja da hvatam klena, a pipao sam soma. I to ne soma, nego sominu. E ovdje kad mi ne gađa, gdje će da mi gađa? Gdje si srećo? A? Gdje si bre? Jesi dobra? Dan polako prilazi kraju. Ja ću morati malo da ubrzam, jer stvarno moram da stignem do motora, ne do motora, stvarno moram da stignem do kuće pre mraka. Svetlo nemam, par mi je polomljen, nemam nikakvo svetlo, čak ni poziciju. Micka je snimila čapljice, velike i male. Jao! Dobra riba bila, dobra riba. He, moja milice. Ti što nam se ne da danas? A ovo je bila dobra riba. Sitan. Imao sam još jednog ovakvog danas. I to je to, ali tanko, baš tanko. Ovo je taman za Micku. Micka, imam poslasticu za tebe. Onog prvog si propustila. Ajde, znam da si gladna, znam. Znam, srce. Vataj ga, pobeži ti. Eto. Što ga nisi uhvatila? Nije mu bilo suđeno da ga pojedeš. Danas izgleda moraš da ostaneš gladna na reci. Morat ću da vozim bez majice kući, jer majica je mokra cela. Most je klima stari i ona ide pipo. Taman smo natempirali tako da negdje kući stignemo u sam mrak. Treba nam do kuće nekih 15 minuta. 7-8 km, ne znam koliko ima tačno do ovdje. Taman po mraku stižemo kući. Kakav dan, nevjerovatno. Septembar je. Već je stigao. Juče je bila nedelja i trka baš u mom gradu. Šta tebi ne odgovara? Dobro, stani. Sad pričam. Uz puno muke i bola pobedio sam. Da, bio sam prvi. Dobio sam lepe poklone. Ali, odmah nakon starta prve trke, iako sam dobro startovao, imao prvu poziciju, nisam stigao do cijelih pola kruga, baš sam dobro pao. Povredio sam nogu
Ja sam se ugruvao, ali vratio sam se na motor, nastavio i nekako sam tu prvu trku i završio. Pobedio sam, trpeo sam to dok je bilo vruće, ali drugu trku baš sam se namučio. Suza mi je išla svaki put kada bi nogom dohvatio zemlju. Koleno se ohladilo i strašno me bolelo. Ali nekako sam i to uspeo da završim. Bio sam prvi i u drugoj trci. Pored toga što me danas čeka da sredim Kawasakija, što me danas čeka da sredim opremu, što me čeka da sredim sav ovaj haos u garaži, odvojio sam vreme da danas konačno sredim EXC. Evo ga, nov far, filter, nalepnice, tu je negde i ventilator, sada ćemo da ga pronađemo. Danas ću ga oprati, skinuti plastike, sve ovo ću zameniti i staviti, a nalepnice ću zalepiti večeras, pa ćemo sutra vratiti plastike. Iskoristit ću ovaj lom u garaži i da malo provežbam Milicu. Micka! Kad si stigla predo tamo? Dođi ovdje. Ajde da vidimo kako ti mene slušaš. Dođi. Ajde. Idi tamo malo. Ajde. Sjedi tu. Čekaj. Sada ćemo ovo da je sakrijemo. Ajde da uzmemo i ovu drugu kamericu. Da možemo da je snimimo. Stane samo da vidimo. Jel snima ovdje? Ajde ovdje ćemo da je sakrijemo. Malo ću da ulijemo kesu. I tako, fino smo je ušuškali. Ona neka snima kesu. Idemo da pustimo Milicu. Ajde Micka, ajde traži, ajde. Bravo šećer. Traži, traži bravo. Traži Micka, traži, ajde traži. Bravo, Micka. Bravo, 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 bravo. Bravo, šećeru. Bravo. Šta je bilo? A? Šta treba? Hoćeš granulicu? Evo, odmah, ajde. Evo, izvoli. Zaslužila si. Kako ona ide i slijedi taj miris, a evo ovdje gdje je njeno meso. Prolazi pored te kofe, to ne primećuje, to ne vidi. Kada traži ono što treba da traži. No, da se vratimo na KTM. Vozio sam ga i sav je prljav. Čekaj, hajde sad da ću da ga isteram lepo na sunce, samo da prvo skinemo katanac. Na ovaj motor jesmo malo zaboravili, ali evo ostala nam je još jedna trka, samo sada da završimo. Ona je za 2 ili 3 nedelje, sada ne znam ja tačno. To je u Požarevcu. To još da završimo i Kawasakija konzerviramo. Ostavljamo ga do proleća u garaži, a onda ćemo krenuti da vozimo ovaj motor. Čim ga sredim i skockam, to će biti kraj za ovaj video. Lepljenje nalepnica i stavljanje, evo je Zorica, laj, moram i nju da pustim odmah. Prvi slobodan vikend, sedamo na KTM-a i idemo negdje da prenoćemo ja i ti. Šta kažeš na to? Jel se slažeš? Slažeš se. Dobro, dogovor. Ajde, idemo sada da ga operemo.
ventilator treba da dođe tu. Jedno kačenje, drugo kačenje i treće i četvrto kačenje. Morat ću da odvojim hladnjak kameni. Evo kako izgleda taj fabrički ventilator. U plastici stoje te dve matice. Jel tako, kučići? Eto, vidiš kako stari lisac sve zna. Micka, evo uzela i žvaće šraf. Dva komplikovanija. Dobro, šta je bilo? Ajde, budi dobar. Dva komplikovanija smo... Stani da progovorim nešto, dosta. Jasno? Dva komplikovanija smo ubacili. Živko, tišina, neću da te čujem. Gledaj sad imam. Pa evo. I kako ja sada radim? Ajde, ali kako? Beži. Tamo. Dva komplikovanija sam ubacio. Sada mi ostaju ova dva što su kao holšafi. A da si normalno? Samo da vratim hladnjak nazad, privijem šelnu i to je to što se ventilatora tiče. Jel tako, Žile? Jel tako? Jeste. Ajde, majstore. To je to. Taj ventilator sada radi. I filter smo postavili. Dokle, Lutko? A? Ovo stvarno nije potrebno mijenjati. Fabrika je sve na motoru napravila onako kako je to najbolje za korištenje. Ja ovo stavljam iz tog razloga što volim da vozim na zadnji. Lakše mi je kada mi je kočnica malo veća. Evo, ajde, nastavite. Završam posao. Evo su nalepnice, evo ga far. Far je originalan. Neću to sada ni da probam ništa, pošto je bez maske. To bi bilo sve za večeras. Nećemo više ništa da diramo. Sutra vraćamo plastike i ovaj motor je gotov. Jel' tako, Micka? Ju. Ej bre. Kao što sam obećao, sinoć sam zalepio nalepnice. Nešto malo sinoć, nešto malo danas, ali sve smo završili uglavnom. Nije mi bilo lako, dosta puta sam se navraćao, pa skidao, pa iz početka lepio. Ali zalepio sam ih onako da, eto, budem zadovoljan. Stani bre, ajde. Oba. Koleno. Nije ispalo to loše. Zadovoljan sam kako je ispalo. Stavio sam te dve zadnje. Stavio sam blatobran. Stavio sam nov far i staru plastiku. Sada ću staviti sedište, to je prvo bočne plastike, rep, pa sedište i to je to. I to će biti sve za ovaj video. Ostalo mi je još par sitnih nalepnica da izlepim koji idu po ramu. Onda šta mi je ostalo još? Imam još nekih nalepnica koje su pretekle, a one sigurno nisu više. Sve će one naći svoje mjesto. Sada ću to brzinski da izlepim i da vratim ostale plastike i sedište. I to je to. Jel' tako, Micka? Skockali smo celog. Hajde samo da vidimo kako radi far, pa da ga izvedemo, da ga slikamo. Živko, idi donesi mi ključeve za ovo KTM-a. Nema? Pa da, nema. Bravo.
Ovaj stvarno nema ključeve. Opa. Da ih to ja uspuk dobro. Prelepo. Motor počinjem odmah da vozi i da uživam u njegovoj vožnji. Zorka, ne diraj to. Čuj šta ti pričam. Nemoj to da diraš. Pa neki prvi slobodan vikend ili prva slobodan 2 dana otići ću malo na neko kampovanje. Povešću ili Milicu ili Živka sa mnom. Sada je Milica velika pa ne mogu da ih vodim dvoje. Otići ćemo na neko lepo kampovanje s ovim motorom i onako detaljno ga testirati i isprobati. Naravno, potrudit ćemo se da što lepše snimimo to kampovanje. Jel' tako, Micka? Ovaj motor sam sredio uz neko eto minimalno ulaganje. I sa minimalnom svotom novca ovom motoru sam vratio svoj pravi sjaj. Baš onakav kakav i zaslužuje. Ej! Gledaj, nešto se ono vijedi. To je sve od nas za ovaj video. Imamo još jedan prelep motor u našem dvorištu. Pa vidimo se na probi ovog motora i kampovanju sa njim ili možda u nekoj drugačijoj avanturi. Hvala vam što ste uz nas i što nas podržavate. Veliki pozdrav!